Pozdrav ljudi, stadion fudbalskog Partizana je trenutno bez električne energije zbog višemilionskog dugovanja. Partizan je ostao bez struje i trenutno se nalazi u veoma, veoma teškoj situaciji. Ako na tome dodamo i situacija sa igračkim kadrom i ako pogledamo kakve odluke trenutno dolaze, moramo da postavimo pitanje ko je zaista kriv za ovakvo stanje u Partizanu. Znam da će dosta vas kriviti politiku i neke druge faktore, ali mi ovde pričamo o nekim veoma lošim odlukama. Sada ćemo proći nekoliko baš takvih i pokušati da saznamo šta tu ne valja. Šta se dešava sa klubom koji je na polusezoni ili nešto ranije nevljivao ambicije ka Ligi šampiona, završio kao četvrti i sada je u bezizlaznoj situaciji. Ukoliko ste slučajno zalutali na ovaj klip, moje ime je Marko, ovo je kanal Football Star, pričamo o domaćem futbolu, pratit ćemo sve naše ekipe u evropskim takmičenjima, pa ukoliko vam je to zanimljivo, kliknite subscribe kako ne biste propustili neku zanimljivu temu. Ajmo sada konkretno na najzanimljivije situacije, nema ovde ništa zanimljivo. Kao što možete pročitati na pbg.news Instagram nalogu koji je apsolutno alfa i omega kada su u pitanju informacije vezano za Partizan, ovde je sve tačno provereno, nema glasina, nema gluposti, clickbaita i tako dalje. Znači kaže, zbog više milionskih dugovanja prema elektrodistribuciji na stadionu Partizana su isključena brojila u vlasništvu fudbalskog kluba. Konkretno, ako je verovati nekim informacijama, trenutno dugovanje Partizana je oko 220.000 eura. To je ozbiljna cifra. E sada, da li je to najveći problem? Pa ne, nije to najveći problem. Setimo se, ne tako davno i Zvezda imala sličnu situaciju, pa evo, vidimo da je sve okej. S druge strane, sad će samo da se desi da se struje uključi, neko iz uprave će da stegne kaiš, da izađe pred kameru i da kaže, eto, hvala predsjedniku ili bilo već kome što nam je to omogućio da imamo struju, taj dug će se otpisati i pojeo vuk magarca, idemo dalje. Međutim, ajmo da pogledamo kako razmišljaju Partizanu, kako donose odluke. Vidimo da ovo što se dešava s igračkim kadrom je totalna katastrofa. Najbolji igrači odlaze, dolaze istina neki ok, dobri igrači, ali ajmo konkretno na detalje i na neke konkretne slučajeve. Ako pogledamo transfer situaciju trenutno u fudbalskom klubu Partizan, vidimo da je stigao Aleksandar Jovanović, golman za 450.000 evra. I sad ovde prvo moram da postavim pitanje, da li je ovo ok? Evo, pre nego što iznesem svoje mišljenje, vi napišite u komentaru, da li je Partizanu potreban golman? 920.000 evra duguješ za struju, imaš problema sa Diabateom kojem nisi isplatio sva dugovanja, a dovodiš golmana za 450.000 evra. Verujem, nisu oni sad te pare dali odmah, to je verovatno, daćemo na rate, kako to već ide, ali ti si obećao 450.000, imaš dva sasvim dobra golmana, Popović, Stevanović, ok, možda nisu vrhunski golmani, nisu na nivou Crvene zvezde, ali su ok. Pored toga, ok, ajde da ne pričamo o dugu za struju, da li stvarno neko od vas misli da je, ako pogledamo igrački kadar Partizana, trenutno najbitnije dovesti golmana? Prvo pojačanje, jedno od prvih pojačanja je bio golman. Zašto ljudi, ej? Pa je li stvarno to potrebno? Možda ja grešim, možda ja ne razmišljam kako valja, ali ajmo da pogledamo ko je još stigao i kako to Partizan razmišlja. Ok, stigao je Antić da pokrije poziciju Uroševića. Ok, vidjet ćemo momak, gledao sam utakmicu protiv Bohemijansa. Ok, nije to ni prava utakmica da se kaže nešto više o ovom momku. Videli smo da je tu Partizan bio u dosta podređenoj situaciji, ali nešto više o tome kasnije u videu. Stigao je Šćekić, što je ok, nekoliko igrača iz Zvezdnog reda su napustili Partizan. Otišao je Traore, otišao je Fejsa i Andrade. Ok, stigao je Šćekić, tako da eto, to je neko dodatno pojačanje. Nemanja Nikolić umesto Gomeza i stigao je Kanute, eto, još jedna pomoć u veznom redu. Ok, ajde kažemo da je ovo sve urađeno kako treba. Međutim, još jedno veliko pitanje, u stvari, ajde da pogledamo prvo odlaske. Gomeš, 1,5 miliona, Vujačić, 1 milion, pola miliona, Vlahović, Urošević, 200.000 evra, 3,2 miliona. A ti duguješ 220.000 evra za struju. Pa čekaj, moguće da niko od ovih ljudi nije uplatio taj novac. Koliko ti to duguješ i na koliko strana kada ne uspevaš da ugasiš požar? Finansijska situacija, totalna katastrofa. Ponašanje sa novcem,
potpuno neprofesionalno, kao tinejdžer. Ali okej, okay, ajmo da idemo na neku drugu stranu i mnogo bitniju, gde je možda još mnogo veći problem nego što su ove financije. Kao što sam rekao, ispeglaće se. Uostalom, Partizan će vrlo brzo da uplati ova sredstva i bit će vraćena struja, čak i ako ne bude bio otpisan dug, što mislim da će se ipak desiti. Da pogledamo ko je još otišao. Otišao je Subotić, Arambašić, dobro, ovo nisu momci koji su bitni, evo ove momke koje sam spomenuo, Traore, Fejsa, jednostavno, to je to, raskinuti ugovor. Međutim, imao problem sa Diabateom. Šta se dešava? Čovek je došao, tražio je svoje pare, u tom momentu nisu mogli iz Partizana da mu uplate, on se povukao i otišao. Oni su mu naknadno uplatili ta dugovanja, ali on sad odbija da se vrati, da dođe na pripreme i traži ispisnicu, hoće da ode iz Partizana. Zašto hoće da ode? Pa zato što je situacija kakva jeste. Da li bi vi želeli, kao jedan stranac za kojeg postoji interesovanje, koji je u dobrim godinama i za sebe ima dobru sezonu, da li bi želeli da ostanete u klubu koja mi je isključena struja? Pa naravno da ne biste želeli. Zašto to nije rešeno? Ok, ajde, nije bilo novca da se uplati, jeli, vidimo da je isključena struja, ajde kažemo da je kasa prazna, ajde da kažemo da je kasa prazna. Zašto se nije mislilo o tome? Zašto se ne razmišlja o tome? Zašto se ne priča? Zašto se ne ponudi neki reprogram? Da se kaže tom momku, ok, momentalno takva i takva situacija, ajde da razgovaramo. Ali još jedno bitno, još bitnije pitanje, evo, situacija kod napadača, ako pogledamo, Ricardo Gomes napustio je klub za 1,5 milion, da li je to problem? Ne, to nije nikakav problem. Doveo si Nikolića, ok, igrač, međutim, ti dovodiš igrača koji ni u Vojvodini nije pravio razliku, da se razumemo. Dovodiš ga u Partizan da menja Gomeza. Znači, on nije bio ni Gomez u Vojvodini, a sad hoćeš da ti bude Gomez u Partizanu. Da li će on rešiti to pitanje? Ne znam. Da li neko može da zna od vas? Ne može. Kocka, znači bukvalno blefiraš, pa šta bude, bude. I onda dolazimo do suštine. Imaš igrača od 30 i kusur godina, koji ti je najbolji igrač, koji postiže 15-20 plus golova po sezoni. I ti apsolutno nemaš nikakvu alternativu. Znači, ili će on ući u godine, pa će krenuti da mu pada forma, ili ćeš ga prirodno prodati zato što je dobar, i ti nemaš ni jedno rešenje. Milovanović se prodao u Almeriju, on je odigrao prošle sezone, ako sam dobro primetio, 12 minuta, uzeo si pare, jeli, trebale su ti pare, i ti nemaš božijeg igrača koji će da zameni Gomez. Nemaš ni u najavi, nego, ok, Gomez, došla je dobra ponuda, Gomez hoće da ide, ti se okrećeš tržištu i gledaš šta možeš za džabe da dovedeš. A kao imaš najbolju školu u Evropi, jednu od pet, ajde da kažemo, najboljih škola u Evropi, pa kako je to moguće? Da li je stvarno, evo, Ivica Kralj, direktna možda prozivka baš za njega, da li je on zaista razmišljao da Ricardo može da ode? Ili je mislio, šta, Ricardo je tu, nećemo da razmišljamo o napadaču. Okej, okay, tu je mladi ovaj napadač što sad je igrao protiv Bohemijansa, što on nije klasičan napadač, ajde malo da krenemo odmah i na tu utakmicu, kada već pričamo o igračkom kadru, čisto da pogledate kako je to izgledalo. Evo, možemo da vidimo, u napadu je bio Baždar, nije klasična desetka, devetka, ajde, okej, okay, da probaš sa njim. Zašto ga nisi trenirao na toj poziciji prethodnih godina, nego ti igra iza Gomeza? Nisi mu dao priliku za napadač i sad odjednom, ajde da igraš to. Ništa ne pripremaš, ne razmišljaš unapred. Evo, odlazi ti Diabate. Da li imaš zamenu? Nemaš. Sad će Terzić da ti igra na toj strani. Ili koga ćeš sad, opet ćeš sad da gledaš šta imaš za džabe da dovedeš. Možda će i Menik da ode. Možda će i onda kaže, dečko, ja imam ponudu, daj milion i po. Daj milion i po. Kako se razmišlja? Koja je to filozofija kluba? Apsolutno mi nije jasno. Što se tiče same utakmice protiv Bohemijansa, odgledao sam nekih 60-65 minuta, bilo mi je posle mučno i da gledam. Jednostavno, Partizan je bio totalno van forme, bukvalno, ono, neću da kažem baš neprimetan, ali jasno je da su Česi bili dosta dominantna ekipa. I sad, više puta je to i naglasio komentator te utakmice, rekavši da je o Bohemijansu manje više finalna proba, dok je ovo Partizanu tek neka, da kažemo, neki početak igračkih priprema, pa ajde, otud možda razlika u kvalitetu, gde su ovi već nabrijani i spremni, dok Partizan tek treba da krene da podiže tu formu, ali opet, totalno si bio inferioran. Jedva da se nešto moglo videti od Partizana, od napada. Nemaš igru, nemaš organizaciju, što je i jasno, jer nemaš igrački kadar, nemaš sređenu ekipu, opet će sedati se svodi na Natha. Natha prošle sezone odigrao 69 minuta u proseku.
ove sezone će odigrati još manje. Pantić je bio za malo, on izlazim, vratimo. Da li ćeš i njega sada prodaš, da uzmeš pola miliona, lova, evo, platim struju. Ko će da ti igra? Da li neko uopšte razmišlja o klubu kao o fudbalu? Ili ta uprava koju, ne znam više ni šta da pričam o njima, samo razmišlja kako da zadrže svoje fotelje. Meni zaista nije jasno, dosta vas me proziva, e, ne pričaš puno o Partizanu, šta da pričam o Partizanu, evo, pričam. Šta drugo da kažem, da li, pokušavam, pripremajući se za ovaj video, ajde nešto pozitivno. Šta pozitivno da kažem? E, doveli su dobro golmana. Kad imamo 10 znakova pitanja nad tim golmanom, on dečko nije ništa kriv, došao je, možda će biti dobar, super, možda će napokon praviti razliku, kao što je Borjan svoje vremeno pravio u Evropi. Ali da li je on sad potreban? Evo, napišite ako već niste. Veliki problemi, zaista ne znam šta da kažem, nadam se da će se bar nešto rešiti. Partizanu trenutno fali 4-5 igrača, sigurno. Kako će to nadomestiti? Koji će igrače i da li će dovesti? Ogromno pitanje. Ako već niste, napišite nešto u komentaru, pa vidimo se uskoro. Pozdrav, ljudi!